da je gore tu. Aerobic field. Polje za aerobic. Evo ovde ima i mini golf. Ko hoće da igra, naravno, sve je besplatno. Vidiš šta je ovde na bazenu. Da nađemo sada Dragoljuba. Možda i prođem ovde. Ovo se čuju zrikavci. Aha. E, ovo je drugi deo bazena. Ovo je jedan bazen, a ovo je drugi sada, vidiš. Evo i drugi bazen. I tamo je kafić. Uveče tamo isto ima živa muzika. Kod onog kafeja. A i preko dana sad možda se sedi, naravno. Borova šuma. Evo ga, Dragče iza. Evo ga, spasilac jedan koji non stop je tu ovaj u žutom. Oni su tu non stop pored bazena. Dragoljube. Hi, hi.